Gledat ćete borbu za sopstveni život. Ja sam Ivana Belić, imam 33 godine. Rođena sam na Kosovu. Mama je tamo izgubila sve najlepše. Tad su nam pretili da će nas ubiti, zaklati. Ratni uslovi i progon uzrokovali su i tešku bolest. Otkriven mi je tumor na desnoj dojci. Kad sam saznao da je, da je bolesna, pa ništa, krio sam se. Čutao sam. Suprug je teže podnio nego ja. Samo se molio Bogu da ozdravi. Sve je manje vremena za Ivanu u trci sa opakom bolešću. Ja bih želela da se napravim. Nedostajete mi puno, ovo je posljednji put da me vidite ovako. Volim vas puno. Ćao. Da li će Ivana doživjeti svoj trenutak i sna i biti ponovo zdrava? Godine patnje zbog fizičkog izgleda donele su tugu i bolna iskustva, depresiju i usamljenost. Vreme je da vratite samopouzdanje i osmeh, veru u život i sreću. Ostvarite svoj trenutak iz sna. Ja se zovem Vladan Belić, imam 38 godina. Ja sam Marijana Belić, imam 13 godina. Ja sam Marko Belić, imam 11 godina. Ja sam Milica Belić, imam 6 godina. Mi smo iz Ostre. Nas troje smo iz Ostre. Ja sam Ivana Belić, imam 33 godine. Rođena sam na Kosovu, živela u Gornje Dobrevo, Kosovo Polje opština. Do 99. posle bombardovanja smo izbegli vamo u Banju Trepču. Odatle sam sudala ovdje u Ostru i tako je počeo neki novi život za mene. Ivana Belić imala je tešku životnu sudbinu, kao i sve izbeglice. Posebno jer dolazi sa Kosova, veoma osetljivog i trusnog područja. To je bila vojska u selu. I onda je preko noći vojska se povukla iz sela. E onda su šipteri počeli masovno da ulaze u selo. Nije tu problem bio samo komšije što su došli, nego su došli drugi sa strane, Albanci, koji su pravili probleme i palili kuće i sve. Imao sam neke drugare koji su mi rekli da je došla s Kosova. Prič kako su ih dole proterali, prebegli su, došli na traktoru. Mi smo se popeli na traktor, seli, spakovali nešto najosnovnije. Oni su nama zatvorili glavni put da nismo mogli da napustimo selo. Tad su nam pretili da će nas ubiti, zaklati, pa smo morali da idemo drugim putevima preko livada, preko njiva. Pa to što je prebegla s Kosova nije mi smetalo. Mama je tamo izgubila sve najlepše. Kuću, mesto na kome je rođena, komšiluk, sve. Velike gubitke koje rat nosi, Ivana je osjetila na svojoj koži. Boreći se sa gubitkom imovine, teško je podnosila gubitak svojih najbližih i gubitak one stare i lepe Ivane. Kada sam sve napustila i došla vamo u Srbiji, osjetila sam veliku prazninu. Ja i otac smo bili mnogo emotivno vezani. I dan danas ja volim da odem i dole i da obiđem i decu sam vodila i volim da odem da obiđem dole. Jednostavno, vežu me emocije, detinjstvo, neka sretna vremena. Moju suprugu prvi put kad sam video, bila je tu jedna od najlepših devojaka. Imala dugu crnu kosu, prelepe zube. Kad sam video, zaljubio sam se. To je bilo ispraćaj kod jednog druga, zajedničkog druga. Počeli smo vezu. Od februara do maja meseca. U maju mesecu smo se uzeli, venčali. To je bila veza puna ljubavi i puna razumevanja. Znači, mene to nije nikad ni zanimalo da li on ima kuće, avione, kamione ili nešto. Ne, mi smo sami. Od prvog dana ljubav je, bukvalno ljubav preovladila kod nas. Iskrena i prava ljubav Ivane i njenog muža Vladana još više je krunisana rođenjem troje predivne dece, Marijane, Marka i Milice.
Ova petočlana porodica uživa u kompletnoj bezuslovnoj ljubavi. Našu sreću je pokvarila ta njena bolest. Kad sam saznao da je bolesna, pa ništa, krio sam u sebi. Ćutao sam samo se. Molio Bogu da ozdravi. Suprug Vladan ne može sakriti suze kada priča o ovoj bolnoj temi. I jasno je koliko neizmerno voli Ivanu. Deca će tek posebno teško podneti činjenicu da im majka boluje od opasne i podmukle bolesti. Kad sam saznala za moju bolest, suprug je teže podneo nego ja. Borim se ko lav, šta ću. Radim dva posla. Nije mi teško za sada. Vidjet ću dok ćem. Borio sam se da joj pomognem koliko mogu. On je mnogo emotivno to podneo, teško. Teško mu je palo. Bio bukvalno do samog mraka u bolnici, nije teo da ide kući, nije teo da me ostavlja samu. Uvek je bio uz mene najveći oslonac, najveća podrška je on mi je. Sjećam se dobro da je rekla meni Marku, da babi je rekla da pazi na Marka dok se ne vrati, pošto je bio mali, a meni je rekla nemoj da plačeš, brzo ću se vratim i sve će biti dobro. Mislim da najveći uzrok svih tih problema, zdravstvenih i mojih i generalno uopšte tih tumora i raka i kancerogenih problema koji narod ima sad i mlađe populacije i sve, da je to najveći uzrok bombardovanje. Da je sve to krenulo posle bombardovanja. Ja mislim da se mama namučila zbog tih ratova i što su bežali, da se mnogo namučila. Izgubila svoju lepotu, izgubila zube. Ne osjećam se više ni kao devojka, ni kao žena, ni privlačno, ni lepo, ni... Ne, zapustila sam dosta sebe, nisam vodila računa. Ja bi želala da se ona promeni. Da ne bude lepša, da ima lepša zube i duru kosu. Sramota me je svog izgleda, kako izgledam, što nisam vodila računa o sebi. Svjestan sam da su deca tužna za što ona izgleda tako. Ali ta njena bolest je dovela do toga i... Za nas bi bila najveća sreća kada bi mama uradila zube, kada bi se promenila skroz, kada bi došla druga osoba kakva ode. Jedinu šansu u svemu tome vidim u ovom serijalu. Jer znam sigurno, ubeđena sam da će mi tako biti bolji, lakši život i da ću krenuti napred i imati samopouzdanje u sebe i vere i sve. Znam da može da se desi da zbog tih zdravstvenih problema ne učestvujem u ovom serijalu. Ne osjećam se ni lepo, ni privlačno, ni ženstveno. Za ovaj serijal sam se prijavila samo zbog toga. Da ja ostvarim svoj san koji sam sanjala, da promenim sebe, da promenim izgled i sve. Potreba da se pomogne Ivani Belić, ekipu serijala Trenutka i sna je odvela u selo Ostru, koje je udaljeno 10 km od Mrčajevaca. Ivanina potreba da bude zdravija za svoju porodicu je bila dovoljna da je pronađemo i za 14 dana promenimo život. Pored prijave koju nam je uputila, Ivana ne očekuje naš dolazak. Nalazimo se u selu Ostra. Idemo da nađemo Ivanu Belić, majku troje dece, u srećnom braku udata. Jedino što je njen najveći problem je njen fizički izgled i to ćemo mi sad pokušati da popravimo ukoliko krene sa nama u trenutak i sna. Dobar dan, domaćini, srećan rad. Dobar dan. Dobar dan. Treba mi Ivana Belić. Gde živi Ivana Belić? Onde. Skroz gore. Evo ti, sine. E. Idete ovim asfaltom, eno vidite. Skroz asfalt, pa doni veliki drveta, obiđete oko one dve velike kuće. Sa zadnje strane priđete u dvorište, to je to. Ma da, pa nije mi daleko. Ljubim vas, hvala vam puno, idem da je nađem, ali tiho, nemoj da se nekom reći. Nemamo telefone mi. Ajde, ajde.
neću da zatvaram. Idem da nađem nekog. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ivana Belić. Ja sam. Izvolite. Tijana, drago mi je. Dobrodošli, izvolite. Hvala. Imate 5 minuta da se spremite ukoliko želite s nama u vaš trenutak i sna. Sada odmah. Nema šanse. Ja ne mogu, nisam ni spremna. Pa na vama je da izaberete. Hoćete ili nećete? Ovo je sad taj moment. Bukvalno je. Uhvatili ste nas na ruč. Imamo 5 minuta. Imamo 5 minuta. Ćao, klinci. Puštate mamu na trenutak i sna. Nema pate. Marijana. Moramo da se spremimo odmah. Ja ću da vam pomognem. Imamo 5 minuta da se pozdravite sa decom i da se spakujete. Samo najosnovnije idemo. Ajmo da spakujemo. Ajde. Ivana očigledno nije očekivala da će morati odmah da krene sa ekipom serijala. I sada joj rastanak sa svojom decom jako teško pada. I sama shvata da je ovo jedini način da pomogne sebi u ostvarenju svog jedinstvenog trenutka iz sna. Pored velike želje da mama bude lepša i da je se više ne stide u školi i pred drugarima, deca veoma bolno reaguju na saznanje da će biti odsutna neko vreme od kuće. Gotovo, idemo! Prošlo 5 minuta, pozdravi se s klincima i idemo. Izvadila sam. Daj da ti pomognem, čekaj. Stiskaj, Marko! Ajde, sedajte na kofer. Sada su emocije pomešane. A Ivanin san je tako blizu prišao. Izađite, klinci, dođite ovde da se pozdravite s mamom slobodno. Možete da joj mahnete, eto, toliko možemo da učinimo. Pa brzo će mama i vratit će se mnogo lepše i zadovoljnija. Ajde, još jedan zagrlje, dođi, papico! Nema plakanja, sine, jesmo se dogovorili. Ti si mator, bre čoveče, mala seka, ti mator i plaču. Da, stvarno. Sedmi raz. O, ljubavice slatke. Ljubimo vas, volimo, ajmo. Ajde. Deca i dalje ne mogu da veruju, niti da se pomire sa činjenicom da im majka zaista odlazi na 14 dana. Ne bi li postala prava lepotica koja će zablistati nakon hiruških zahvata, stomatološkog tretmana i kosmetičkih ulepšavanja. Deca su jako vezana za svoju majku i ne uspevaju zaustaviti plač koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Evo, pomeraj se, idemo. Maši. Ivani nije ni malo lako što se u deliću životnog trenutka mora odvojiti od svoje rođene dece zbog sopstvenog trenutka i sna. Deca i dalje ne veruju da im je majka tako naglo otišla. Na to nisu navikla, jer se do sada gotovo nikada nisu odvajali. Ali naš zajednički plan o ostvarenju Ivaninog sna može da propadne već posle prvog pregleda. Posle Markovog rođenja, redovni pregled ginekološki, otkriven mi je tumor na desnoj dojci. I tada sam imala tu operaciju. Srećom, to je sad benigno, uzet taj uzorak i sve to je benigno. Međutim, sad ima i na drugoj se pojavilo nešto, ali to još uvek nije utvrđeno šta je. Ali dobro, taj prvi što su ti otkrili, to je bilo benigno. Tako da ne mora da znači. I ja se nadam, najviše sam se zbog toga i prijavila, što jednostavno želim da stavim tačku na ovaj život što sam do sada živela i na rad i na sve. Jednostavno da okrenem neki drugi list, da krenem napred, da krenem jednostavno, stavim ono šta je bilo, neću više da se okrećem, idem napred i šta će biti, vidjet ću. Ivana se sa Tijanom uputila na prvi pregled u privatnu kliniku Dr. Colić, koja je u svojoj branši estetike i plastične hirurgije pionir u našoj zemlji. O
Ova vrhunska medicinska ustanova je od 1989. godine specijalizovana i posvećena lepoti i zdravlju. U luksuznom prostoru sve je podređeno udobnosti i sigurnosti pacijenata. Tijana strepi da se ne odustane od Ivane kod doktora Colića, zbog tumora koji se ponovo vratio. Da, da. Dobar dan, doktore, poštovanje. Ovo, dobar dan, izvolite. Imamo dobar novu kandidatkinju, potencijalnu. Dobar dan, drago poštovanje. Mi je. Ivana. Dobrodošli. I ja da vas pozdravim. Kako ste? Ste mi ja malo prehlađeno, dobro, nije loše. Evo nam je nova kandidatkinja divna naša. Jeste se uplašili? Malo. Malo? Morate malo, ne treba mnogo, ali malo je dobro. Doktore. Jeste vi uplašili? Ja svaki put kao da ja treba da vadim krv, da se operišem. Pa znam, vidim, zato i pitam. Ja sam majke mi, svaki put mi je sve, baš imam tremu, veću od njih čini mi se. Da. I sad imam najveću. Ajde ispričaj ti da ne pričam. Da, ja moram operaciju da kažem, da. Tumora na desnoj dojci. Kada? 2007. Mi imamo dosta iskustva, nedostatno puno iskustva, zato što radimo i maligne procese, kamoli benigne. Na mamografiji su, kad sam radila snimak mamografski, malo je moglo teže. Ima je na snimku, ali je teško da se uhvati na ultrazvuku, jer dosta beže, ona baš je pokret. A gdje je taj nalaz mamografije? Gdje vam je? Kod kuće. E, dobro. Nisam pa. Ako se budemo odlučili, ako budemo prošli sve ove pripremne varijante testova i sve bude pokazalo da možemo da radimo, mi ćemo da se trudimo, da ćemo tačno da uradimo, jer ovde u ovom poslu ne smije da se greši. E pa, zato moramo sve da kažemo i eto, da apsolutno svi budemo bezbedni. Apsolutno, eto, i njeno zdravlje je na prvom mestu. Tako je, tako je, tako je, tako je. Sad ćete vi da se skinete, ja ću da napravim jedan pregled, vidjet ćemo to sve ispred ogledala, da mi pokažete i kažete kako zamišljate da to izgleda, da vam ja kažem šta može, šta ne može. Dobro, idem ja ispred, onda ti se presvuci i sve to što treba, okay. Pa se vidimo, čekam te. Vraćam vam i ubrzo, bez brige. Srećno. Važi, hvala. Moramo sad hitno da nađemo muža, da vidimo ko može da nam pošalje rezultate. Da vidimo samo da li možemo da ga nađemo. Ivana, a kako bi voljeli da izgledaju, da čujemo vaše sad razmišljenje? Ne baš nešto prevelike, malo veće sam. Malo veće. Halo. Halo, poštovanje, Vladane, Tijana Čurović ovde iz Trenutka i Sna. Reci ti. E, slušaj, sa Ivanom je sve u redu, nemoj da brineš, ali nam hitno trebaju njeni rezultati, sve koje je vadila, ono... Joj, ali ja to bez nje ništa ne znam. Dobro. Da bude, na primjer, jedna, na primjer, kako bi rekli, trojka. Tako i kažete. Dobro. Gde su rezultati, da nam slika rezultati i da nam pošli? Ja uopšte ne znam gde je to kuće. A onda ćemo na kraju da damo malo botoksa u čelo, malo hijaluronske kiseline, da malo vratimo jedrinu, punoću, osmeh i tako dalje. Važi? Važi. Dobro. Kako vi kažete? Samo ako budu analize pokazale da to sme da se radi. Dobro, ja ću sad da pitam Ivanu gde je to, pa ću da ti javim. Dobro. Gde je i znači hitno da odeš kući i da slikaš te rezultate i da pošalješ meni na ovaj broj, jel možeš? Sada sve zavisi od Ivaninih rezultata krvne slike i mamografa koji je ranije uradila. San o zdravlju koji sanja je tako blizu, a tako daleko. Znala sam da će biti problem. Ali, niko se nije setio da treba da ponesemo te rezultate i da doktor to pogleda. Idemo da rešimo ovu stvar. E pa dobro, da vidim nestrpljenje na licima, da? Evo, nestrpljenje. Veliko. Veliko. Znači, čekamo nalaz mamografije za koji, pretpostavljam, da je dobar. Velika želja ka ozdravljenju i lepoti je dovedena u pitanje. Ivana preživljava najtežu životnu bitku. Svesna je da je ovo moment koji može da joj omogući duži i srećniji život pored svoje dece. Međutim, ne smemo da se usudimo da radimo bilo šta bez toga. Ovo nije samo estetska operacija, već i zdravstvena. Doktor Colić preuzima ogromnu odgovornost. Ono što nam je najvažnije, što jeste osnovni princip, a to je da ne ugrozimo zdravlje. Što se tiče laboratorijskih analiza, one su dobre.
One su dobre, tako da to je, bar nešto, to je dobra vest. Bar nešto dobro, da. Svakako, hvala, doktore. Prijetno. Posle urađenih analiza, Ivanina krvna slika je dobra, ali doktor Colić još čeka rezultat mamografije, koji je poslao Ivanin muž. Ako i taj rezultat bude dobar, Ivanin trenutak iz sna može da počne. Naporan dan se nastavlja. Ivanu čekaju zubari. Uradit ćemo sve pripreme, pa ako rezultat koji čekamo bude dobar, skratit ćemo vreme za Ivanin oporavak. Život bez osmeha nema smisla. Zato o Ivaninom osmehu će se pobrinuti tim stručnjaka Centra za savremenu stomatologiju i implantologiju. Dental Implant pruža kvalitetne stomatološke usluge iz domena zubne implantologije, oralne hirurgije, protetike, estetike i rekonstruktivne stomatologije, primjenom najsavremenijih materijala. Dr. Bogdan Martinović, implantolog koji prima Ivanu na prvi pregled. Ovako, Ivana, kod tebe imamo da radimo više stvari. U gornjoj vilici imamo dobar raspored zuba, nije baš zavidan broj zuba, ali dobar je raspored, pa ćemo ići na jedan fiksni rad, to jest na most u gornjoj vilici. A u donjoj vilici donji prednji zubi su relativno dobri kod nje, tako da ćemo samo bočno uraditi dva bočna mosta. I mislim da će to biti za nju dobro rešenje. Veoma loše stanje Ivaninih zuba je posljedica teškog i mučnog života. Ivana je žena koja je preživela šiptarsko proterivanje sa Kosova, preživela gubitak celokupne imovine, gubitak najbliže familije, borila se sa opakom bolešću koja joj se vratila. Sve je to izdržala, ali lepotu i zdrave zube nije mogla da zadrži. Svestan svega, dr. Bogdan Martinović je pokušao malo da razveseli atmosferu. Ja sam rođen u cveću livada, čuvam stada pokraj reke Gruže, al za vole devojku iz grada sa usnama. Posle napornog dana, Tijana odvodi Ivanu u vilu Vertigo da se konačno malo odmori i da sumiraju sve utiske od danas. Uf, Ivančice. Baš uf. Ja sam se umorila, majke mi. Ti? I ja. Kakvi su ti utisci? Uzbuđena, ne znam. Još uvek sam pod utiscima baš ono jaki. Nedostaju mi deca, tek što smo... Pa danas je tako otišla. Ja. Odjednom ja sam vas očekivala da dođete, da napravimo neki intervju, nešto, ali ono, baš iznenada da pobegnem danas, to baš nisam očekivala da me kidne put. A, tvoj muž je toliko divan. Znači, mi smo već sad prosledili rezultate. E sad, jedino što nećemo znati do ujutru, da li će sve biti u redu, mi smo poslali doktoru i one tvoje nalaze. Krvna slika ti u redu, to je bar jedna dobra stvar. Sad još da vidimo da ako se doktor složi, sa tim on je rekao da će do ujutru da izanalizira to sa stručnim timom i da vide da li je sve u redu. Ukoliko je sve u redu, ti ćeš sutra onda da ideš na operaciju, ali to ne znamo do sutra. Ukoliko nije sve u redu, vraćamo te kući. Odnosno i doktor će reći šta onda treba da uradimo. Svakako ćemo im pomoći sve što budemo mogli. Dobro. Sada Ivanu, od operacije koja život znači, dele 24 sata. Sutrašnji dan je dan odluke, dan novog i dugog života. Sledećeg dana doktor Colić ništa ne prepušta slučaju i odmah je krenuo da planira hiruški zahvat za Ivanu Belić. Rešen je problem i dostavljen je nalaz sa mamografije. Ivana još uvek ne zna da će biti operisana. Tu informaciju će joj preneti Tijana. Sada je sve u rukama doktora Colića. Ipak je odlučeno da se operišeš. Šta si mislila, će biti ili neće biti? Pa razmišljala sam šta će biti i da li će biti. Dobro, meni je drago da je tako, zato što to znači da je sve u redu i da
se ništa neće iskomplikovati. Eto, tako su bar rekli. Da neće doći do dodatnih komplikacija. Dobro. Mm. Šta ti prolazi kroz glavu sad? Pa što? Se brineš nešto možda za... Brinem se kako će da prođe sve. Razmišljam o tome. Deci, o mužu. Uf, njegova podrška u ovom trenutku najviše mi nedostaje. Jel da? Najviše. Hoćeš možda nešto da im poručiš, pa što ću ja to posle da im odnesem. Dobro jutro svima. Spremni orni za rad? Kao i uvijek. Dobro. Evo nam je naša pacijentkinja, Ivana Belić. Ona je 84. godište, zaista izgleda daleko starije. Mada i kvalitet kože nije tako strašno pa, loš. Nije loš, jel? Ne, ne. Pa dobro. Ali evo da idemo od ozgo na dole. Botoks moramo da uradimo. Da. Naravno, malo hijaluronske kiseline svuda lice. Da osvežimo sve da osvežimo. Ukupno lice i fraktora normalno. Fraktora. Da. Fraktora, kojom snagom ćemo da radimo? 30 kilođula, nastavkom 60 pina, da blago osvežimo lice, da se uspostavi kolagineza. Ja mislim da nam je plan odličan. Ajmo na posao. Ajmo. Sada je mnogo lakše. Ivana će biti operisana. Lepe vesti i snimljenu video poruku koju je Ivana poslala za porodicu, Tijana je donela da vidi. Čekaj, ženiću se! Pa gde ste vi do sada? Evo nas. Ja vas samo dozivam vas nema. Gde si ti mala? Unče, pa gde si ti? Jeli? Evo. E, se vi prezivate Belići po Snešku Beliću? Ne. Da. Da sam mislila da. Vladane, pa gde si ti? Si dobar? Šta radite? Mogu ja kod vas malo? Jel mogu? Me primaš? Svi su je jako lepo dočekali, ali nisu ni svesni da će njihova mama biti operisana upravo ovog momenta. Dobar dan svima. Dobar dan. Koga nisam vidio. Gde smo spremni za rad, Bože? Jel znate gde je sad mama? Pa doktor. Jeste. Baš i sad na operaciji. Tako da nemojte ništa da brinete, ona je u sigurnim rukama. Misli na vas. Donela sam vam poruku od nje koju ćete da posle vidite i vi njoj da nešto poručite. Stručan tim doktora na čelu sa doktorom Milanom Colićem vešto otklanja sve izrasline i tumore sa grudi. Operacija ide po planu. Kako vreme operacije odmiče, kod porodice je sve veća zabrinutost. Vlada, Ivanin muž, je kroz sve ovo prošao prvi put kada je imala tumor. Iščekivanje rezultata za njega predstavlja veliki pritisak. Ona je jaka i hrabra i divna žena, kao što ste vi divna porodica. I znam i sigurna sam da će sve biti u redu. Zdravo, Svećko. Nedostaješ mi puno, i ti i deca. Marijana vodi računa o bratu sine. Da radi domaći, da uči kako treba. Pomozi mu. Dogovoreno. Slušajte tatu. Marko, budi dobar. Nemoj da plačeš. Znam da ti mama nedostaje, ali nemoj da plačeš. Pazite na Milicu, ona je najmanja sine. Morate da vodite računa o seki. Slušajte babu i tetku da budete dobri. Nemojte da sikirate tetku. Nedostajete mi puno, ovo je poslednji put da me vidite ovako. Vidjet ćemo se uskoro da dođete kod mame. Srećko, vodi računa o njima, ljubim te. Marko, uzmi ono što sam ti rekla i odi u školu. Obavezno da odiš u školu, treba roditeljski da bude sada. Volim vas puno. Ćao. Ja mislim da nema poređenja. Da. Radili smo dobar posao. Drži se, Vladane, molim te. Evo čekamo doktora sad da nam se javi, jer ona je sad upravo u operacionoj sali.
I čekam da nazove i da nam kaže da sve ok. Dobro, to je to. Deluje vrlo prirodno. Čak i ovaj ožiljak se ne vidi preterano koji je tu bio. Nije povukao na čelo. Mislim da će to biti uz njene dimenzije savršeno. Hvala svima, vidimo se prijatno. Najteži deo operacije je završen. Ostala je još fraktura lica. Doktor Colić je zadovoljan. Porodici je sve teže, jer nikako da se doktor javi sa informacijama kako je prošla operacija. Moramo pozitivno da mislimo i pozitivno da razmišljamo. I ona je zaslužila i lepši izgled i da lepše izgleda i da vam se smeje punim osmehom. I vi ste to zaslužili zajedno s njom. Ivana, otvorite milo oči, gotova je operacija. Otvorite oči, sve je u redu. Odavno. Upalit ću zvučnik. Halo? Halo, dobar dan. Pošto... Ivana? Jeste, poštovanje, doktore, kako ste? Ja sam odlično, ali to je manje važno. Da, znamo šta je važno. Sa pacijentkinja odlično. Jel jeste? Znači, operacija u potpunosti uspela. Stavili smo implante onako shodno njenoj građi. Mislim da će biti vrlo zadovoljna. Divno. Probudila se u svoj sobi, ne boli je ništa. Već je onako bacila pogled i izbavili smo smešak jedan od nje. Tako da mislim da će biti super. Hvala vam, doktore. I vama prijatno. Prijatno. Operacija je uspešno završena. Ivana je pod kontrolom doktora. Sada se lakše diše. Pred Ivanom je oporavak. Sve ružno se zaboravlja. I okreće se novi list. Ja sam mislila još neko iznenađenci da ju napravimo. Možda fasada na kući. Ne kuća, da se ukuša. Nova kuća? Na novo, pa ne, da se uradi. Samo fasada da se uradi. Fasada? To što se kruva. To je najviše. Kruga. To bi ona najviše volila. A šta nam treba za to? Samo materijal. Da. A radnici? Imamo tu drugare, komšije. Oni bi pomogli, jel da? Ali ti imaš to mere i sve šta nam treba, to da mi zapišeš i da izmerimo. Ja izmerit ću. Ja ću da zapisujem. Tako je. Ti ćeš da meriš, ti ćeš da zapisuješ, dobro? Sad ćemo ja i Snešku Belić. Ćemo da im pomogu. Ja ću da ti pomažem. Može, znači samo ne mogu da obećam da ću to da završim. Ne znam, samo da nađem nekog za materijal. Ako nađem nekog za materijal, to ćemo da joj završimo. Da. Može? Može. To bi je najviše obradovalo. Da. Super. Posle nekoliko dana, Ivana je na prvoj kontroli kod doktora Colića. Danas će prvi put imati priliku da vidi promene na svom telu. Hrabra žena, odgovorna majka, konačno će moći da bude bar malo zadovoljna svojim izgledom. Osećanja su u tim trenucima uvek pomešana, ali put ka boljem životu se nazire. Ivana, dobrodošli na prvu kontrolu. Kako je? Dobro. Kako je bilo među vremenu? Među vremenu sve u redu, jedino ovde malo ispod ove leve, nakon... Osećam kao... Ispod desne ništa, ispod leve malo. Da. Nema nikakvog naročitog otoka, ovo ne boli ništa posebno. Ništa. Ne, jel? Dobro, ajde da vidimo kako su nam rane. Kako je to? Zarasta sve kao devojčici. Super. Odlično. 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 Mislim da smo pogodili veličinu. Hoćemo da pogledamo zajedno ispred ogledala. Ajde da vidimo kako nam izgleda. Da vidimo kako nam to izgleda. Prvi pogled bez flastera, a? Jesmo spremni? Jesmo? Jesmo. Ajde da vidimo, važi. Ajde da vidimo iz profila. Znači, šta će da se dešava u budućnosti za nekoliko nedelja? Ovo je sad prvi rezultat, za negde 6 nedelja imamo otprilike rezultat kakav će biti. Znači, ovde će malo da popusti ova napetost koja još uvek postoji i malo će implanti još da padnu dole i da dobit će grudi još jedan malo prirodniji oblik. Ali mislim što se veličine tiče da nije trebalo da budu veće, da? Nikako. Vidimo se ponovo za, na primjer, 3 dana na sledećoj kontroli, a posle 2 nedelje smo rekli skidamo konce. Znači, do tada sve lagano. Hvala.
Bravo. Ti si, evo si me. Mi dobra. Dobre. Kako dobre. Prošlo? Dobro. Bez veze smo se brinuli. Za početak. Malo. Jel boli? Ne. Ne boli dobre. Ništa. Idi da se previješ brzo, vodim te na jedno super mesto posle, vidjet ćeš. Hajde. Hvala. Vidite se. Ivana je još daleko od željenog cilja, ali ide ka njemu. Sljedeća destinacija je Plaza Beauty Center, koji je osnovan u cilju pružanja vrhunske nege, opuštanja i uživanja. Izvolite, sedite, raskomotite se. Soba je pripremljena. Ivana, posložite se, nazdravite, slobodno. Već smo nazdravila. Ivana, ne možeš ti i tretman i ovo. Ajde, uživa Ivana, ja ću se već nekako snaći. U savremeno opremljenom centru Ivana će doživjeti najnovije tretmane lica, tela i epilaciju. Dobar dan, ja sam Katarina. Ja ćemo danas raditi tretman na Skin Injection Erickson laboratorije. Kako je uopšte došlo do ovih bora? Pa došlo je zbog prevelikog stresa, nervoze, straha, svega pomalo. Težak i mukotrpan život Ivani se vidi na licu. Ali sada je u pravim rukama stručnjaka Plaza Beauty Centra, koji će učiniti da joj prerano dobijene bore nestanu sa lica. Koža će biti jedra, izglačana i sveža. Moto Plaza Beauty Centra je vratiti samopouzdanje i živeti zadovoljno. Posle uspešnog tretmana, pravo iz Plaza Beauty Centra, Tijana je povela Ivanu korak dalje, ka ostvarenju cilja novog i sigurnog života. Gledaj kakav odbor za doček ovdje imaš, pogledaj. Ovo je naša nova kandidatkinja, Ivana. Dobar dan, doktorka Tamara, drago mi je. Dobro nam došli. Hvala. Što umila? Što ćemo da joj radimo? Sada ćemo raditi konsultaciju sa Ivanom. Nas već ćemo da popričamo, a vi Tijana možete slobodno da sednete, da se poslužite i da uživate. Hvala vam. Uživaj ti, Mila. Uživaj, izvolite. Opusti se. Ivana, još jednom dobro nam došli u naš estetski centar Dermabil. Ja bih prvo da vas pitam da mi kažete prvo razlog zašto ste se vi prijavili. Razlog generalno nezadovoljstvo svojim izgledom. A čime najviše, recite? Pa licem, ono, faca, zubi, generalno, kompletna glava. A recite mi, možete malo da mi ispričate malo više nešto o vašem životu, da se upoznamo? Da znamo. Pa, rođena sam na Kosovu. Dobro. Dole sam živjela do 99. Posle bombardovanja smo izbjegli vamo. Tu u Srbiji smo živjeli porodično zajedno svi, dok nisam upoznala supruga. Posle sam se udala, rodila troje dece. Drago mi je. Ništa, ajmo da uradimo mi konsultaciju. Ovo su vaši osnovni podaci, ime, prezime, datum rođenja. Taj deo ćete vi da popunite, a ostalo ćemo zajedno. Da vidimo. Može? Dermabil je estetski centar u kome možete uživati u najefikasnijim i najsavremenijim tretmanima, kojima ćete brzo i bezbolno postići najbolje rezultate i biti ponosni na svoje negovano i zdravo telo. Ivana mora da prođe kontrolni test kako bi doktori Dermabila odlučili koji tretmani su najbolji za Ivanu. Ovde, majstore, ovde. Belići! Belići, jeste tu? Belići, jeste tu? Gde ste, bre? Ja! Jesi moj munče? Vidi šta sam ti donela, vidi! Znači, pričaš nešto? Šta se desilo? Ništa, pa na poslu. Povredio sam. Kad? Sinoć. Zezaš? Pa šta si slomio? Petu. Pa li te boli? Boli. Jesu ti stavili gips ili nešto? Stavili su, pa sam jutros morali da skinem. Hoćemo moći sad? Hoćemo. A ko će da radi? Nemamo tu komšije. Stvarno, hoće da pomogu? Da, hoće. I ti sad moraš da ležiš, jel da? 6 nedelja. I ti lezi odmori, šta da ti kažem? Ćemo moći to da završim, jesi siguran? Moći ćemo. Dok ona ne završi. Moći ćemo. E bre, baš si baksus. Ajde, idi lezi odmori tamo. Ajde. Istovaraj. Istovaraj, kaži, istovaraj materijal.
Ajmo. Kaži, istovaraj materijal, ajde. Istovaraj materijal. Majstore! Ajde, ajde. Vidiš, nije teško. Dobar dan i srećan rad. Hvala, hvala. Jel treba pomoć? Novi dan donosi novi veliki izazov za Ivanu, koja se jako plaši zubara. Ali i izazov za porodicu Belić, koja zajedno sa Tijanom sprema veliko iznenađenje za mamu, kada se vrati kući posle napornih 14 dana. Plan je da se uradi kompletna fasada na kući, u kojoj je jako hladno zimi. I dok Ivana popravlja svoj izgled, porodica popravlja kuću. U znak podrške, sa Kosova je došla Ivanina mama, kako bi pričuvala decu dok ona nije tu. Jeste došli Vladanu da pomognete, jel da? Jao, divni ste. Vreme odmiče. Dok ljudi koji brinu o Ivaninom izgledu vredno rade, majstori sa porodicom postavljaju fasadu, kako bi nova Ivana po povratku došla u novu kuću. Mama, ovo je za tebe, jedva čekam da se vratiš. Volimo te puno. Kako si, draga? Nervozno, uzbuđeno, svakako. Zato što vidiš šta sam sve spremila, jel da? Znaš šta te čeka. Kako je bilo kod zubara? Uf. Dobro, malo sam bila uplašena kao po običaju, pošto se baš plašim zubara, ali dobro. Dobro, to znam. Izvini što nisam bila tu. Imala sam neke neodložene obaveze. Ali nema veze, pregurat ćeš ti, još samo malo nam je ostalo, pa da se veselimo svi zajedno, može? Može. Si spremna sad da puštam poruku? Jedva čekaš, znam. Jedva čekam. Ajde, da te ne davim više. 3, 4, sad. Ivana, izdrži. Volimo te. Pazim ih, čuvam ih. Nemoj da brineš za njih. Još jednom, volim te. Izdrži. Znam da možeš da izdržiš to. Svi smo uz tebe. Izdrži. Svi smo uz tebe. Volimo te. Mama, a kad dođem tamo, volao bi da budeš lepša. Volim te. Najviše ja. Budi dobra. Ja mislim, moje srce moje. Ali sladak je Viče, najviše ja, jesi čula to? On je najviše i vezan za mene. Jo, koliko ti je divna porodica, Ivana. Predivni su, stvarno su predivni. Ono malo ću da kidnapam, ovako sad javno govorim. Ta mala ti je poslala nešto. Ja. Ja to vučem već danima u torbi, da slučajno ne izgubim. Izvoli, ja mislim da je to od svih njih, ali je to ona je pisala. Joj, srce moje. Svi misle na tebe. Nemoj da plačeš, ovo je tvoj trenutak i sna, Ivana. Ovo je ostvarenje svih tvojih želja. Nadam se svih. Pa onda počinje život iz početka. Život od nule. Za tebe. Može?
Ivana, došlo je vreme da uradimo drugu fazu, damo malo botoksa, ispeglamo ove borice, da vidimo kako nam je uspela fraktora na licu i da skinemo konce. Doktor Colić je veoma zadovoljan Ivaninim oporavkom. U selu Ostra je potpuno izlepljen stiropor na kući porodice Belić i vreme je za drugu fazu spuštanja lepka. Sada je vreme da se krene dalje sa tretmanima. Iglica je jako mala i tanka, kao ubod komarca, znači ništa posebno, ništa strašno, postoje neke tačke koje ne možemo da zaobiđemo i moramo tu da damo botoks, ok? Važi? Dobro, ajde ne mršti se jako. Dobro, ajde sad ispravi, normalno. Novu fasadu! Koliko volimo mamu? Najviše na svetu! Pa uđo smo u finale, sportskim žargonom rečeno, jel da? Yes. Dobro. Mi imamo ovde jednu tradiciju malu, jedan mali običaj, a to je da svakoj pacijentkinji damo jedan poklon. Hvala. Taj poklon je u stvari naša kolekcija kozmetička. Mi se bavimo i proizvodnjom kozmetike, možda si čula, možda yes. I nisi. To su kreme, evo vidi se i po bojama, noćna nega sa hijaluronskom kiselinom, dnevna i naravno antirid za oko oči, ono gde smo davali botoks, ali da se poneguje da nam taj rezultat duže traje. Puno vam hvala, doktore. Hvala i vama. Vidimo se. Svako dobro. Teškim trenucima izgleda dolazi kraj. Borba za bolji život Ivane se vodi na oba fronta. Dok je Ivana na tretmanu trajnog uklanjanja neželjenih dlačica laserskom epilacijom. Ivana, jesi spremna? Jesam. Recite mi samo, će li to biti nešto bolno, nešto? Neće ništa boleti, bit će malo iznenađenje, pošto ne znam šta te čeka, ali veruj mi, nije ništa strašno. Dobro. A još nešto, jel to mora ponovo da se radi, na koliko i kako? Pa ovako, doći ćeš nam ponovo na 4 nedelje, pa ćemo onda posle pratiti rezultati i videti kad ćeš doći ponovo. Dobro. Jel si spremna da krenemo? Može. Ti se samo opusti slobodno. Kako si? Dobro. Verovali ili ne, to je to. Gotovo? Gotovo je, jel nije ništa bolelo? Nije. Evo sad ćemo da skinemo i naočarice. Možda ti je sad malo nezgodno zbog svetla, ali to je prosto to jedino što ćeš osjetiti. Malo ćemo samo gela da sklonimo, jer je gel bio samo kontaktni što se tiče lakše klizenja. Nema nikakvog crvenila, nema ništa, prosto možeš normalnim aktivnostima da se vratiš. Potrebno je 4 tretmana da se reši jedan od najvećih ženskih estetskih problema. Reci mi, zašto si zapustila ovako lice, obrve, šta se desilo? Slobodno. Pa, svaštar pa nešto. Prosto život negde, jel da? Pa, kad kreneš da radiš od jutra do mraka, po ceo dan i ono, na poslu, njivi, natnici, dođeš kući, posao, deca, kuća. Imaš dečicu? Troje. Troje, a? Dečaci, devojčice? 2 devojčice i dečak. A kako se zovu? Marijana, Milica i Marko. Moram da ti je teško sada bez njih. Čuješ ili imate neki kontakt? Ne. Su li ti javili nešto kako se oni osjećaju, traže? Pa, videla sam u videoporuci, sam ih videla. Uh-huh. Baš im je teško. Dobro, ili idu u školu, jesu li veliki? Pa idu. Idu redovno. Dobri su. Reći ćeš mi ako te boli malo više. Ja ću da napravim pauzu, ne moramo da žurimo. Imamo vreme za tebe, bitno je da se ti lepo osjećaš. Tako da ne moramo da žurimo. A kako si, kada si se prijavila za emisiju, kako si odlučila? To je bilo spontano, slučajno. Videla reklamu na televiziji. I onda sam uveče preko interneta na Facebooku sam našla stranicu, poslala im poruku i...
I tako se reagovala. Pretpostavljam da, da nisi očekivala da će tebe da izaberu, jel da? Iskreno nisi. Nisi, da, da, pretpostavljam. Jesu li ti javili ili je bilo iznenađenje? Oni su samo došli, onako, iznenada. Yes. I rekli, imaš 2 minuta da se spremiš, a ja sam ono u čudu. Jer su navodno trebali da napravimo neki intervju, razgovor, nešto da... Pa tek onda ako uđemo u taj uži izbor, da, to je bilo neko da, moje mišljenje nešto. Ali ono je bilo odjednom upad, 2 minuta, ja sam da učudu. A tvoji jesu li znali, jesi li njima rekla, kako si se organizovala, ko ih čuva sada? Pretpostavljam da je to bilo, bio malo šok i za njih, jel da? Super, on je bio za, nije ništa rekao, a ostali tu i tamo, svako ima svoje mišljenje. Da, dobro. Mišljenja da. Uvek su podeljenja. Neko kaže nisi trebala, neko kaže pa šta će ti dao, neko pa super, idi, šta te briga. I tako. Svaki ima svoje mišljenje, neko ja ne znam. Da. Svaki pokret ruke žene koja se brine o Ivaninom izgledu iz Plaza Beauty centra je veoma dragocen, jer vodi ka ostvarenju njenog sna. I svaki pokret ruke majstora sa gradilišta je korak bliže lepšoj budućnosti. Ajde, da vidimo. Uf. Šta kažeš, kakav smo posao uradile? Veliki. Lepa promjena. Ali da znaš, veliki je posao bio, lepo smo uradile, ali se ovo samo neće održavati, kao što sam ti napomenula. Znači, morat ćeš pincetom pomalo. Lepa si žena, imaš lepu kožu, lep oblik, prirodan. Posle nekoliko dana, Ivana na licu pokazuje prve znake zadovoljstva, što se može reći i za njenog muža Vladana. Iako su razdvojeni, potreba da jedno drugom ulepšaju život je nemerljiva. Svi žive za jedan cilj, a to je srećna i zdrava porodica. Novi dan počinje u Dermavilu. Zahvaljujući Dermavilu, Ivana je LED svetlosnom terapijom obnovila energiju kože i pojačala hormon sreće, koji utiče na zdravlje. Kod Ivane radit ćemo Dermalux LED fototerapiju, koja predstavlja odgovarajuće talasne dužine svetlosti koje su isporučene u odgovarajućim talasnim dužinama. Kako bi tretman bio kompletan i dugotrajan, doktori Dermavila su primenili mezoterapijski koktel sa mineralima, vitaminima i hijaluronom. Proces ulepšavanja ulazi u finalnu fazu. Porodica zajedno sa Tijanom završava fasadu i veliko iznenađenje je za mamu uskoro gotovo. Veliku sreću više niko ne može da sakrije. A neizvesnost zbog životnih promjena je ispred Belića. Doktorka, hvala vam još jednom na svemu. Nema na čemu, Ivana. Drago nam je što ste bili kod nas i nadam se da ćete uživati vašu novu izgledu, da ćete biti srećni i zadovoljni. 14 uzbudljivih dana je i dalje u toku. Promene na Ivani su svaki dan sve veće i uočljivije. Došao je moment za novi osmeh, zahvaljujući dental implantu. Evo, stigli smo do kraja ovog našeg druženja, koje je bilo, po znacima navoda, dugo, to je kratko, za 2 nedelje smo radili mnogo stvari. Ono što je najvažnije, prvenstveno da Ivana bude zadovoljna s ovim što je dobila, ja mislim da jeste, što ćemo i vidjeti po njenoj reakciji kada bude videla te svoje nove zube. Bilo je dosta brzo i naporno s obzirom da smo imali malo vremena, ali mislim da smo na kraju izvukli maksimum iz ovog jednog slučaja i da će to biti za nju jedna velika transformacija. Prvi susret sa novim osmehom Ivanu je rasplakao. Godine patnje i životnih gubitaka zbog lošeg izgleda zuba su iza nje. Sada je vreme za novi početak. Finale je ispred nas. Sada treba srediti frizuru i uraditi pedikir i manikir u jednom od vodećih salona lepote Vizard.
koji ima 40 najstručnijih frizera. Za styling se pobrinula modna kuća Balašević. Posle nekoliko sati traženja odevne kombinacije, Ivana je odabrala nekoliko haljina koje joj najbolje stoje. Kako je izdržala napornih 14 dana, vreme je da se to i zabeleži za duga sećanja. Ivana Belić, nekada tužna i razočarana devojka bez samopouzdanja, za 14 dana vraća sve o čemu je sanjala dugi niz godina. Došao je momenat za Ivanin trenutak iz sna. Godinama patnje i skrivanja zbog izgleda došao je kraj. Dečije suze radosnice govore o bolu kroz koji su prolazili zbog maminog razočaranja u život. Sramoti koju su osjećali zbog maminog lošeg izgleda nije više mesto u porodici Belić. Šta ti to radi? Ništa, ništa. Vladane. Ćao. Si dobro, kako ste, mama? Jeste dobro? Jeste je prepoznali? Vladane si je prepoznao? Jesu, jesu. Pa ti plačeš. Ne plačem. Ma plačeš, priznaj. Dođi kod mene. Dođi malo kod mene. Osjećaš da budeš samo njihova, znaš, sad još malo da te pričimo ovako. Prelepa si. Prelepa si. Si zadovoljna? Kako nije? Jesu. Dođite kod mene, dođite. Moram da vas odvojim još malo. Još malo ste moji, posle vas vraćam u kući. Jo, vidi ga, cici. Kaži, Vladane, molim te. Prelepa. Izvini, Ivana, što ti nismo rekli za nogu, ali nismo hteli da te sekiramo. Zato što si ti imala svoje probleme, morala si, jel da, ovakva da nam budeš, ovako lepo da izgledaš. I ovo je sad sve bilo za Vladana i za decu. A sad imamo jedno iznenađenje za tebe. Još. Još, pa nikad nije dosta, mi ovde snove pretvaramo u stvarnost. Jesi spremna? Jesi spremna da to vidiš? Yes. Ja mislim da smo ostvarili mamin san. To je najbolje. Mama, ja te volim i ne dam ti više da ideš od kuće. Osmeh moje supruge sam video prvi put danas, posle 10 godina. Vladane, jesi dobar? Jesam. Jel ti se sviđa ova pozicija? Jesam ti lepo rekla da ću Plavušu da ti dovedem? Da sam mi to malo... Yes. E, sad budite spremni. Odnosno, Ivana, ti si sad najvažnija, veruj mi, ovo iznenađenje samo za tebe. Šta je ovo? Iznenađenje za mamu! Šta poklanjamo mami? Novu fasadu! Koliko volimo mamu? Najviše na svetu! Nemoj da plačeš, vidjet ćemo mamu skoro. Za koga je fasada? Za mamu. Za koga je fasada? Za mamu. Mama voli. Limo te. Mama voli. Simpatika me si radila fasadu, jel? Prelepo je. Hvala vam sam. Pa nema na čemu, mi smo to za čas, jel tako, drugari? A mi smo tu za čaj. Mica je bila najvrednija. Mica je stvarno bila najvrednija, svi su bili vredni. Ona ide sa mnom, jesam vam rekla. Ona ide sa mnom kući. Cica moja. Nemoj plaći, ajte ljubi. Dobro, dragi moji, hoćemo da se rastajemo. Teška srca. Hoću. A pre nego što se rastanemo, želim da se zahvalim svim sponzorima, učesnicima, doktoru Coliću, Dental Impuls, doktoru Bogdanu, naravno. Zahvaljujući njemu imam najljepši osmeh. I ostalima, kozmetika, šminka i
svima hvala od srca. Ma ništa, to je za nas bila samo sitnica. Epa, dragi moji, ovo je bio trenutak iz sna Ivane Belić. Ona je sve ovo zamislila i mi smo tu da svaku želju pretvorimo u stvarnost. Sad ću ja to malo da začinim, još malo. Tk, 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 da traje za uvek. A vi se prijavite, tu smo, čekamo vas. Ja mislim da je potpuno ostvaren trenutak iz sna moje Ivane i želim da se zahvalim tom serijalu od srca. Hvala vam puno na svemu. Ovo su momenti koji brišu sve životne nedaće i otvaraju vrata lepšem, srećnijem i zdravijem životu. Trenutak iz sna postao je java za porodicu Belić. Ja sam Ivana Belić, ovo je bio moj trenutak iz sna. Gledat ćete Borbu protiv smrti. Zovem se Marina Milićević. Sa 12 godina sudbina joj je otela mlađeg brata. On je iz kreveta pao, ja sam pritrčala i predržala sam ga i on je tu izdahnuo. Ubrzo zatim, alkoholizam joj potapa jedini oslonac u životu, majku. Nailazi na situaciju da mama leži pijana na krevetu, a sestra sedi i igra se dole, sedi i igra se. I kao supruga ostaje izneverena. U 8. meseću trudnoće sam ja slučajno za njegov telefon. I ja sam u telefonu videla poruke sa nekom devojkom iz neke brze hrane. A onda se dogodila saobraćajna nesreća koja je dovela na ivicu životnog ambisa. Samo sam podigla ruke, ja sam bila naravno vezana i u sebi pomislila šta se desi, desilo se. Posledice su bile katastrofalne. Brojni teški prelomi ekstremiteta i potpuno uništena gornja vilica. A onda je došao trenutak iz sna. Marina, ovo je tvoj trenutak iz sna. Da li se Marini sreća konačno osmehnula? Osim njega mi se ništa nije desilo lepo u životu. Mami, ja bih želao da izdržiš tu operaciju. Mnogo te volim. Da li će Marina uspeti da prebrodi sve prepreke i dosanja svoj trenutak iz sna?